Na ovogodišnjem sajmu poslova i stručnih praksi Job Fair u Nišu veliki broj kompanija iz oblasti IT industrije. Predstavnici kompanije Quest, koja se bavi razvojem softvera, posetioce su dočekali ni manje ni više nego u bademantilima. Na ovaj način su, kažu, hteli da dočaraju rad od kuće. Zapošljavamo nekih 70-ak ljudi u celoj Srbiji. Bademantili su naš, da kažem, zaštitni znak, zato što time hoćemo da kažemo da ljudi imaju slobodu da rade odakle žele, kada god žele. I samim tim nudimo ljudima mogućnost da sami organizuju svoje radno vreme, a da opet mogu da doprinesu celoj našoj kompaniji. Neke kompanije ponudile su ne samo stručnu praksu, već i posao. Ono što je nama važno na ovakvim skupovima, mi srećemo kadrove koji su nam potrebni za inženjerske pozicije koji su podrška našoj proizvodnji. Ne samo za inženjerske pozicije, ovde tražimo i studente sa drugih fakulteta, sa ekonomskog fakulteta, sa filozofskog fakulteta, fakulteta zaštite na radu, elektronskog, mašinskog, tako da svi oni studenti koji su pri kraju svojih studija ili su upravo završili svoje fakultete, a slobodni su, potraze su za poslom, danas i sutra mogu da dođu na štand kompanije Leoni. Imamo veoma interesantne prakse za studente koje organizujemo 4 puta godišnje u trajanju 3 meseca. Ono što je dobro za studente je što oni imaju svog mentora koji prati njihov rad, imaju sastanke na dnevnom nivou, rade u nekim timovima sa ostalim praktikantima, tako da je to jedno pravo iskustvo za njih koje je maltene slično onome što ih čeka sutradan na pravom poslu. 12. Job Fair već od ranih sati privukao je veliki broj zainteresovanih studenata. Ovaj Job Fair mi delo je zbiljnije dosta nego prošle godine, a što se tiče prakse, stvarno studentima mnogo znači. Evo, mi smo sad ovde baš došli po praksu i vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da nađemo nešto. Mislim da ovo vredi jer nekako dobijemo sve na jednom dlanu nekako, vidimo šta nam se nudi i tako i zbog prakse. Organizator je godinama unazad Udruženje studenata tehnike Evrope Best Niš. Ove godine imamo 33 kompanije učesnice na sajmu i to je rekordan broj kompanija učesnica do sada. Svake godine je sve veći i veći broj, što nam je jako drago, zato što i studenti prepoznaju značaj ovog događaja kao i kompanije koje su zadovoljne, pa svake godine dolaze ponovo na sajam. Job Fair na Elektronskom fakultetu održava se i 3. marta.